Dobrodošli na kanal Eksplozija. Ako vam se današnji video bude dopao, lajkujte ga i obavezno zapratite moj kanal. Hvala vam na pažnji. Prevara u rajskom vrtu. Miki se našalio sa kobrom glumeći drvo mudrosti. Miki Đuričić rešio je sinoć da se zabavi sa Zoranom Buđićem kobrom. On se u rajskom vrtu pretvarao da je drvo mudrosti u razgovoru sa paparacom i uspeo da ga nasamari. Kobra, ti kao čovek koji je bio uvek na tajnim zadacima, tvoj večerašnji zadatak će biti kada zadrugari legnu, da svakom uzmeš po patiku ili papuču, rekao je Miki pretvarajući se da je drvo mudrosti. Da sakrijem i sutra kad budu tražili da im vratim. Okej, rekao je Kobra. Mikiju je pošlo za rukom da prevari Kobru koji nije sumnjao da je reč o Mikiju. Zadrugari su ih zaključali u rajskom vrtu i kad je Kobra krenuo da izađe, oni su mu rekli da nije drvo mudrosti, već da je Miki u pitanju. Opala i počeo je da viče na zadrugare što su ga otkrili. Vikao je da su glupi i da ne umeju da se igraju. Iznerviran se vratio u Belu kuću. Rekao je šteta, a taman je Kobra hteo da ispuni tajni zadatak.